Odeš iz sela sa neke poljane, njive, gde imaš čist vazduh, možeš da sedneš, da prilegneš, da se odmoriš, jer je to teško, i onda odeš u grad i onda te bace u neku rupčagu ujutro i uveče te izvade, ako preživiš, sav crn i nikakav, i ti onda kažeš selo je teško. Jesi dalje to normalno? Pa nisu svi otišli u grad da budu direktori. A koliko njih je sa sela otišlo u grad, pa selo u kancelariju? A onda sediš čitav dan za šalterom, jer ne želiš da se znojiš na selu, a onda uveče odeš u teretanu, platiš da bi se znojio. Znači, to je lako. Znači, dizati tamo bench, ne znam, 150 kila i znojiti se i dobijati upale, a to je lako, ti platiš da bi to radio, ali na selu gde to radiš besplatno i još imaš nešto iz tog znoja, to ne želiš.